Pa iskreno da vam kažem, ja volim komedije i uglavnom igram u komedijima. Ono što je, mislim, potrebno našem narodu, to je da se smeje. Tako da, ovaj, što se tiče predstave, večerašnje predstave u Pirotu, mislim da je, smo postigli uspeh zato što su se ljudi smeli, zato što je to priča koja je prosto prepoznatljiva za naš srpski mentalitet. I, ovaj, i ja sam uvek srećna posle takvih predstave. To, ono, prosto uživam u svemu, kad i publika uživa u tom. Tako da, mislim, u Pirotu bio pun pogledaj.